Lemire, Nova godina nam se bliži. Kako je stanje u vašem domu? Je li euforija vlada? U mojem domu je uvek veselo, uvek pesma vlada, uvek je neka pozitiva, hvala Bogu. Inače, moja čitava porodica, potičemo svi iz neke muzičke kuće. Tako da, svaki dan, ako ja ne peva, peva tata, peva žena, peva čak i ona malo. Znači, pesma. Pozitivno, da. Recite mi, hoćete vi ove godine biti Deda Mraz? Jeste spremili poklone? Pa, ja bih voleo to, ali obaveze i posao mi, nisam u mogućnosti da baš, da priušti to mojima, ali svakako se uvek potrudim kao da sam tu, da ih obradujem, da ih iznenadim. Tako da, uvek posle nove godine, posle tih praznika koji slede, ja sa mojom porodicom odvojim nekih tu do 5 dana, tako da zajedno odemo negde i odmorimo, tako da tada njima posvetim svu moju pažnju. Evo sad prošlo je neko vreme od kad ste u braku sa Tamarom, pa kako to sad funkcioniše? Oboga mi, prošlo je, ulazim u treću godinu, nije neko vreme. Funkcioniše kako treba. Tamara snimila je pesmu, to moram da kažem. Snima 4 kamera sa gospodinom Sofronijevićem. Ne bih da otkrivam neke detalje, znam da je publika traži, da hoće da traže da peva. I inače, Tamara zaslužuje neko svoje mesto na ovom nekom zvezdanom nebu da ima. I siguran sam da će ona imati to svoje neko mesto. Jeste vi podrška u... Jesam, mada neću biti uvek prisutan, da ne bude, znate kako današnje vreme, da ne pričam sada, ali kad ide sve samo o sebi, kad ide sve prirodno, nema ništa lepše nego kad je prirodno. I tako je, u životu je bitno, idete prihvati publika, idete ne prihvati, a nju sam siguran da će prihvatiti. Ja mislim da je ona već našla mesto od Zvezda Granda. Jeste, pa upravo i zbog toga sam rekao da je publika traži da peva i da snima nešto svoje. Nedavno ste postali otac, beba je tu. Kako se snalazite sad sa bebom? Znate kako? Kako je ona sve veća i veća, sve nam je lakše i lakše. I sada malte ne znamo kad će da zaspe, kada su ti neki njeni termini, ali u suštini to je moja radost i njena, naravno, tako da postižemo sve i za drugu decu, i za Arijanu, i za njene roditelje, i za moje roditelje, tako postižemo za sve. Kad je ljubav, ljubav je jača od svega. Tako. Nedavno ste bili na jednom ovakvom putovanju, obišli ste i manastir Ostrog, išli ste i u džamiju. Jesam. Pa moji su me tako odgajali, od kad znaju oni za sebe i njihov deda i pradeda, jedan je Bog. Jedan je Bog, svi smo isti na ovom nebu i tako da, kada je sve to, u životu samo biti vernik. Ako si, šta si, nema vese. Ako si vernik, onda si Božje dete. Teško onome koji nije vernik, samo tako mogu da kažem. Jel tako vaspitavate i svoju decu? Da, naravno, apsolutno. Apsolutno, pošto su moja deca iz različitih i vera i imam dva braka, kao što znate, i za sebe, tako da meni to ne pretpostavlja nikakav problem. Opet kažem, naglašavam da mi je bitno da je bitno biti čovjek vernik i ništa više. Pa ja mislim da ste vi to dokazali i publici koji pevate. Jesam, dokazao sam i dokazat ću već vreme predavno. Mladi smo, tako da treba pesmom davati publici koja te voli i mislim, pesmom treba gajiti tako neke stvari i onime kojim su me roditelji vaspitavili da to bude neki, kako da kažem, neko kućno vaspitanje. A jeste se plašili možda osuda i kritika kad ste objavili te fotografije? Znate da uvek ima ljudi koji... Jesam, ali nisam mario za to. Jesam, između meni Tamara je 14 godina razlike. I oni su toga u neko vreme bili napravili katastrofu, da je to stvarno nemoguće. I nisam teo da reagujem ništa, jednostavno, ako meni, Bože moj, ima ljudi sa 20 godina, sa 25 godina, mislim da je sad stvarno pretenano. Ali smatram da 14 godina nije neka, da je to neka mera koja, što da kažem, kod nas je ljubav pobedila, niti je pobedio niti interes, kao što su to i mnogi očekivali. I niti neki drugi
prihod neki kao da je ne, kao u smislu interesa nekog da smo ja i ono, to je vreme dokazalo. Dokazalo je naše dete i tek će da dokaže. Po pitanju toga ne bih da govorim ništa, samo je bitno naša dela prema publici i prema jednom drugom. Ostalo, danas ništa ne može se sakriti.